2, 3, 4. Može. Ajde, Raškova. Jedan, noge, opa! Tako je. Stani malo. Ajde, može. 1, 2, 3, 4. Tako je, ne daj, opa! Dobro, ajmo dalje. Ne dođemo, a? Ajde, bole. Ajde. Ajde, deda. 1, 2, 3, opa, beži. Bravo, bole. Znači imate 6 sekundi, čekaj. Ajde, može, hop, 1, 2, 3. Neće Strahinja kad je već tamo, pa lomi ga. Menjajte pravac, može, 1, 2, 3, 4. Ajde, zašla, ništa. Ajde, idemo. 1, 2, ćeš. Ajde, malo menjajte pravac, sačekaj da se namestili. Menjajte pravac, kreni ovamo pa promeni pravac, ajde, idemo, može. 1, 2, opa, ne daj! Joj! Ljubi. Ajde, 1, 2, beži. Može. Ajde, 2, 3, 4. Ne daj mu spale, stani na kapiju, ne daj mu. Ej, čuti, slušaj.